I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Clash Royale. Ovo je nešto što odavno nisam snimao i krenuo sam iz početka ovu igricu jer dodate su mnoge nove stvari za koje ja baš i ne znam. Ovi chestovi, lighting chest, to koliko ja znam, to je kao chest, dobijete karte i posle možete da menjate karte. I onda, to bi bilo to. Ovaj fortune chest, on su od Future Arena 5, Alone Wide predviđa šta ćete dobiti, a King chest, pa Legendary King chest u Arena 7 i tu Wide dobijete 100% legendarno i još nešto. Tako bi trebalo. Hoći ćemo neki bezvezan klan. Napravit ćemo i naš klan, da sad ćemo biti ovo. Ovo je moj početni deck. Nije ništa posebno, ali da vidim nešto. Ako bi uzeo plina umjesto Gianta, da probamo to. Možda i ovaj deck ima boju svrhu, mada već isprobam, mislim imao sam ih pre, koristio sam one Spiru, mislim, ne sjećam se, još odavno nisam igrao, stvarno, zato sam ih uzeo jer su moja trupa, ali možda nisam trebao da ih stavim umjesto Gianta, možda umjesto nekog drugog, ali dobro. Vidjet ćemo, možda i ovo radi. Ova fotila se. Pošto princ je na neki način tank također. Mislim nije vaš tank, ali ima isto dosta healtha, dobro ne baš kao Giant, kako ti na sve tankov jel. Može da se iskoristi kao tank. Da vidim što ima za arčerke. Da se ne započemo isti. To ide manipulala. Dobro, sad smo narekli, nismo. Imam prednost, evo, ne, zadivajte ovdje. I ovo je da. Da, mislim da kupim lička da budu prosto. Ali treba mi 1000 coinsi. Dobro. Znači, skupljamo 2000. Sjećate se ono pri početku kad su ove legende koštale 2000 gold. To je bilo
teško skupiti. Ali to su olakšali. To je... Ne znam da li bi to bilo baš nešto dobro, jer tad su Legendary i Epic bili mnogo rađi. A sad su češći jer ih ima više. Možda budem morao da bacim Fireball. Da Fireball na nešto bacim. Bacit ću nešto para. Stavim sad strele. Svi da je ovo. Dakle, znamo sad da ima skeleton armiju. Tu me je u početku iznenadio. Sad ću pak neći. Bacit ću ga ovdje iza u slučaju da baci skeleton armiju. Joj ne. Ovaj deck mi se čini mnogo bolji u vreme duplog eliksira. Možda i dobar za double eliksir, samo da ovo nije. Dobro. Dobro. Sad ću samo da se brani. Dobro. Vidim ovo. Ajmo još jednu. Seku. Da vidimo kako. Ali onaj lik je mene bio. Ne znam skeleton armiju protiv. Zato mnogo više volim Witch nego Princa. Jer Witch može da se odbrani od Princa. Može da pomogne odbrani protiv bebe zmaja i skeleton armiju neki lagano. Tako da je Witch najbolja karta koju možete dobiti u početku. Bar po meni. Tako da, to je moje mišljenje. Skeleton armija je jako dobra. Da mi Prince nije loš. A Baby Dragon mi po meni nije tako izgled. Nije tako kvalitan Baby Dragon. Mislim, jesu u nekim dekovima mnogo dobar. Ali u početku nema svih dekova. I ovo nije dovoljno da mu rešim cover. Sada druga stavimo ovo i ovo. O, mini peka! Zanimljivo. Dosta zanimljivo. On je ovaj tu, verovatno tako.
A da ne bi bacio neku želju za kartu, čekaj mene. Međutim, ja sam ovo, čini mi se, baš ovo, čak mi nisu potrebi mislio da bi ovo slušio. Oho, da, idem nam slušim ovu kulu. Dobra, podejdzie. Tak mnogo kości. Da, počinjemo. Koga da bacim? Dobra, da... Joj ne, aktiviraj mi King Power. Mislim, nema da se... Nema da se prvo bacio Fireball. Izgleda da ne. Mislim da nema ni red. Evo. On je nego 4 ili 5. Dobro, možda ima 6 ili 6.